Naravno, kad ne pobedimo, naravno da nismo zadovoljni, išli smo na pobedu kao i svakoj utakmici. Ovo nam je tek druga utakmica na ovim pripremama i poslednja što tiče pre starta kvalifikacija. Nismo imali naravno puno vremena, radilo se dobro. Ovo je prisutno, naravno vidi se da je još taj umor koji treba da bude prisutan u ovom periodu. Malo je teško vreme bilo, ali naravno to nije opravdanje. Što tiče same utakmice, mislim da smo prvo poluvreme stvarno dominirali i konstantno pravili šanse. Imali možda 4-5 situacija da postignemo pogodak i mislim nisu nam bukvalno prišli 16 metara. Što je dobro i mislim da je lopta išla brzo i da smo menjali strane brzo i ono što se traži od nas da smo radili, ali nažalost nismo postigli gol, što je bilo naravno kruna svega toga, ili dva. Šiće drugo povremeno, možda je mali došlo do pada u igre, ali i drugo povreme smo imali opet, mislim, 3-4 stopostotne šanse i eto, ispostavlja se da nismo postali pogodak. Imali su i oni jednu, dve kontre da su imali stopostotnu šansu, ali eto, ponavljam da nam krivo što nismo pobedili, ali mislim da pogotovo prvo polovreme da smo imali dobro protok lopti i brzo smo igrali, ali eto, nismo postigli pogodak. Pa da, specifična situacija, opet ponavljam, nismo imali puno vremena, kratke su pripreme i kratak je odmor bio, tako da završeno je šta je tu, spremili smo se, još ćemo da radimo sigurno. U četvrtak nas očekuje prva kvalifikacija utakmica, od danas već se spremamo za tu utakmicu, imat ćemo, ako se ne varam, u nedelju slobodno i od ponedeljka već spremamo se za tu utakmicu u Beogradu. Iskreno ne razmišljam o tome, samo mogu da se, što kažu, ulaziš u nervozu ako razmišljaš o tim stvarima. Nema tu niti alibija, niti bit ćemo 5 dana u Beogradu, dovoljno da se adaptiramo na temperaturu. Evo i danas je bilo jako vruće, ako se ne varam, tako da možda će biti malo toplije, ali utakmice igra su u večernjem terminu, tako da mislim da što se tiče toga neće biti problema sigurno.